акция. Кангу никогда не ти успети. И пак своим снаженным... Ами. Акция. Кангу никогда не ти успети. И пак своим снаженным... Персоналностью. Персоналностью. Да, айд. И пак своим снаженным персоналностью, инновативным дизайном и препознатливым полом, Рено Кангу не очень... Najboljih modela. Ajo, ide. Akcija. Kangu nikada neće uspjeti. Ipak svojom snažnom personalnošću, inovativnim dizajnom i prepoznatljivom pojavom, Reno Kangu je naišao na lep prijem kod evropske publike. A trenutno je jedan od najboljih... Proba ton, sve okej? A pa ja tebe ne čujem, ja rekao... Traje. E, pa ajde sad. Ajde, sedem, ajde, ajde. Ajde, probaj brzo. Kraći je ovde, kraći je put, ono je daleko bio auto. Da, da, da. Samo se malo, ne, odmakni se malo iz kadra samo. Ne, broj! Da, e, dobro, ne moraš više, ne moraš više. Pa znam zbog ovog za... Ajde, samo požuri, probaj, probaj na brzaka, ajde. Može? Pa otkud zna? Sačekaj malo. Uzo, jako što mi je hladno. Pa pitaj, ne, pa pitaj nešto, vidi. Stoji tamo. Pogledaj kako stoji, pa ti vidiš umotano nešto unutra, ne znam šta ti kaže. Ja ne znam da zaštitim bolje to i brže nego tako što sam uradio, ja ne znam bolje. Pa si zaštiti zato ispalo. Pa je f***a. Pa sve sam ja kriv, stvarno.
Ja sam kriv. Da znaš? Ja sam kriv, definitivno. Znaš koliko me sad to košta? Kako ja da znam? Pa znaš koliko me to sad košta? Pa ja mogu sad 10 godina raditi za to spit, ne mogu to nadoknadim. Dobro bre. Pa ne znam gde da ga skembam. Nosio taj novi aparat. Nego šta da nosim? Nosio onaj što si nosio prošle Pusović izgreban. Nije izgreba, nema ni jednu grebotinu, Andrej. Dobro, nije kao ovaj što je novi. Molim? Nije tako novi. Isti su istog dana kupljeni, bre, nema dobro, jednu grebotinu, nema. Nema me ***ati, sad ti sa grebotinama. Nema jednu grebotinu, ni jedan. U odnosu na ukupne dimenzije, kabina Citroena C3 prosto iznenađuje svom prostranošću. To naročito važi za prednje sedišta, ako se naslone zadnje kobure, dobije se solidan prti. Ajmo još jednom, ajmo. Pa ugasi samo motor, molim. Siga ga... A kako će raditi onda? Ne, samo može bez... Ha? Može bez... U odnosu na ukupne dimenzije, kabina Citroena C3 prosto iznenađuje svojom prostranošću. To naročito važi za prednje sedišta, a ako se nasloni zadnjih obore, dobije se solidan prtljažni prostor. Da li znaš kakav ti je bilo? U odnosu na ukupne dimenzije, kabina Citroena C3 prosto iznenađuje svojom prostranošću. To naročito važi za prednje sedišta, a ako se nasloni zadnjih obore, dobije se solidan prtljažni prostor za ovako mali auto. Okej, okay, pa da ti da, samo što prišli tišu. U odnosu na ukupne dimenzije, kabina Citroena C3 prosto iznenađuje svojom prostranošću. U poređenju sa ukupnom dimenzijom kabina... Evo, sad poslednji put, nema mi se vratiti. Ne bi se vratiti. U odnosu na ukupne dimenzije, kabina Citroena C3 prosto iznenađuje svojom prostranošću. To naročito važi za prednje sedišta, a ako se nasloni zadnjih obore... Na kraju pogledaj u... ...kameru. Ajde še jedno, za svaki slučaj, pošto ova kamera nešto kasnije polazi. Incident na snimanju emisije Top Speed, diferencijel, potkačio snimatelja Borisa Vujčina. Incident koji se nedavno dogodio na snimanju popularne emisije Top Speed izazvao je burne reakcije. U poslednjih mesec dana za čitavih 12,6% uvećan je broj gledalaca koji burno iskazuju svoje nezadovoljstvo zbog, kako se navodi, neprimerenog promovisanja skupocenih automobila i prebrze vožnje autora i voditelja Andreja Kulundžića, dok se u širim krugovima sve češće postavlja pitanje bezbednosti televizijskih snimatelja, reditelja i asistenata angažovanih na terenskim snimanjima. Upravo smo dobili integralnu verziju snimka tog nemilog događaja i puštamo ga u celini. Unapred se izvinjavamo zbog slabijeg kvaliteta tonskog zapisa i molimo gledaoce sa srčanim problemima da promene kanal kako eksplicitno snimljenog materijala ne bi uticala na njihovo zdravstveno stanje. Kamera ideje! Jeste se namestili, ljudi? A? Ne ulazite jedan drugom u kadar? Ne. Sve u redu. Borise, mislim da ćeš morati malo noge, da... Ne, na svoju levu stranu. Okej. Andre, evo, mi smo se namestili. Kažem, namestili smo se, evo, idem na poziciju, kažem, jesi ti spreman? Okej.
Boris leži tako da... Tačno je na sredini puta, vidjet ćeš. Okej, recimo samo da se koncentriše i da se ne mrda što najbitnije i da uvuče vazduh i da ne diše. Provali, ja nisam isključio kameru uopšte. Dobro, ja mislim da on leži sasvim dobro. Borise, jel sve u redu, jeste? Da ne pomera, jer ovo je baš složena situacija. Okej, spremni smo. Akcija! Borise! Maturi, si dobro, Maturi. Maturi, si dobro. Pazi na kapu. Au! Ja sam ja. Au! Gost Telefakta Boris Vujčin, asistent snimatelja emisije Top Speed, na kojem su se pre nekoliko dana nedvosmisleno slomila kola. Borise, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče. Snimak koji smo upravo videli deluje prilično uznemirujući. Uznemirujući je, da, ali to nije tako strašno. Verujem da ima dosta onih koji se ne bi uopšte menjali sa tobom. Ljudi uglavnom sa predrasudama, malo ih je... Malo ih je oni koji znaju kako to izgleda raditi ovakav posao. Kako se ti osjećaš posle celog događaja? Fantastično. Fantastično. Da li je do sada bilo ovakvih slučajeva? Da li bi mogo da objasniš gledocima šta se zapravo dešavalo na snimanju? Pa dan pre nego što sam krenuo na snimanje, nisam upraznio svoj redovni ritual načina disanja pred snimanje. Tako da... Diferencijal koji je bio malo spušteniji nego što je obično, me je malo samo dokačio, inače u suštini ništa strašno. Da li je takvi previda bilo i ranije? Kako to da niko nije reagovao? Pa ne u nekim većim slučajima, ali bilo je sasvim okej. Da li je neko povređen do sada, to nismo razjasnili? Pa povreda nije bilo, a u suštini ili jeste, niko za to nije kriv. Ti nameravaš da nastaviš saradnju sa Top Speedom ili ne? Da, svakako nameravam da nastavim dalje saradnju. Ne vidim razlog zašto ne bih. Bez obzira na sve što si doživeo na snimanju. Borise, hvala ti na ovom ekskluzivnom razgovoru. Hvala. Sada čujemo još jednom najvažnije vesti. Hajde, Rambo. O! Znači, fora je. Imaš ovo dva. Dobro. To ćemo da zalepimo na krov, na tome se držiš. Dobro. Kameru. Ovo u zube. Tako je, to posto. Kako si mi rekao, dobro. Posto. Ajde ovde. Gde? Tu sedi. Lako. Ovde kao. Grudima ka šofer šajbni. A noge ću ja da ti sedim. Tako, kako si krenuo. Ovako? Tako. Lezi na šofer šajbni. Dobro je. Dobro. Nosač. Borise. Pazi, za antenu mogu. Sa sreća nije ladno je. Ima šanse. Ovo nešto ne radi. Mogu ja i na jedno. I možeš na jedno? Mogu. Ha? Mogu. Čekaj, evo ti ovaj drugi ovdje. Tu mogu, stavim nogu. Dajte mu rukavice. Gde su ti rukavice? U džipu. Pazi, jako je bitno kada držiš zubima... Dobro. ...da imaš pravac. Dobro. ...i da ne treseš. Neću. Izdrži sam. Ha? Izdrži. Ne, budala, nije taj smer. Držiš za bateriju, ne možeš drugče da držiš. Dobro. Ne možeš da grizaš. To, vrhunski. Ajde. Mogu ide švenku. I mora skinemo. Mora skinemo, pomeri. Što bre? I treba će celu haubu, si normalan, bre. Auto bre, košta 100.000 eura. Ali, brate, aerodinamika.
Si spreman? Mhm. A? Mhm. Držite za vakum, je samo to. Ništa ne brini. Idemo.